Hajde, dečko. Mani nek počne, ne diraj čoveka. A? Mani ne diraj dečka, neki radi. Pa ne, svakomu čast. Ma odmah teraj tamo, odmah u Nišavu teraj. Tamo imaš veću. Tamo ima veća. Nema to. Nema za šta da pređu na fremu. To treba. Nema za šta. Aj tamo. Ćao. Ali tamo da nema gde... Pa ništa, teraj na negdje. Teraj na ovamo. Eno tamo imaš rupu. Ako hoće da primi. Primali? Hoće, bravo. A voda ne pa zapuše to sve. Sad sam ih zvao da čisto. Ma, čisto ni... Ja bi joj rekla biti kao njega, inače bi govorila kao ovako. Evo koji buši ruku je mati tek. Kad ga napravimo, bilo kraj. Mami, nemoj to da promulo.